Čarobne reči. Sad se širom sveta mreža prijateljstva plete i čarobnih 7 reči uči svako dete. Kad negde dolaziš da se na put spremaš, prisutnima se obrati sa zdravo ili doviđenja. Ako nešto pogrešiš, ti od srca otkini. Iskreno žao mi je, čarobno izvini. Malena moćna reč hvala mnogo vredi i niko ne treba da me uštedi. A kad nekom nešto pružiš, da ti nešto treba, reci izvoli i molim, a ne onako radi reči. U zagrljaju toplom mame, tate, brata, kad ti se sestrica okači oko vrata. Neka ljubav ispuni cijelo srce tvoje, reči volim te, oni se ne boje. Neka čarobne reči svakoj duši budu lek, neka svojim sjajem oboje ceo svet. Čaroliju posipaj, razlivaj, širi, budi iskren i voli, s tim se lepše živi.